Dobrodošli u novi Žiška podcast. Moje ime je Gornjan Kulovski i danas pričamo o crnom humoru. Zašto bi iko pričao fore o bolestima, smrti, incestu i tako dalje? I još gore, koji bi se bolesnici tome nasmejali? E pa pošto sam ja jedan od takvih bolesnika, onda sam rešio da dovedem u podcast najvećeg bolesnika koga znam. A to je Aleksandar Perišić, stand-up komičar koji već godinama zasmejava pune sale nedužnih građana forama o crnom humoru. Ako volite Aleksandra, ovo je epizoda o tome zašto on priča fore koje priča. A ako volite humor generalno, onda će vam verovatno biti zanimljivo da čujete kako razmišlja o tome kako tačno isporučuje fore koje pravi. Ajde sad isprobamo par stvari. Ajde. Bukvalno reći svojim najobičnijim glasom, polako, normalno, Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast. Zašto nam je ovo toliko smešno? Zašto su Australijanci toliko smešni? Kada kažeš Piers Morgan ili sada u posljednje vreme Stephen Colbert. Da. Stephen Colbert je bio mnogo smešniji kao dok je bio... Politički komentator, da. Da, sada je nekako sanitizowana verzija. Zašto nam je to što je neprijatno smešno? Ja mislim da nije neprijatno smešno, nego je neprijatno neprijatno. I kad si u najvećem grču, tad si najgolicljivi. Razumeš me? Znači, krv, meso i kost. I niko ne voli da mu je neprijatno. Znaš, što se najčešće se desi na sahranama, se jako često dese smešne stvari. Niko nije radostan, jer je tu pored mrtvog prijatelja ili člana porodice ili šta god. Ali je ta jedna ono, nemogućnost da se izboriš sa celom situacijom toliko jaka da onda je dovoljno da se neko oklizne ili se nakašlje u trenutku kad ne bi smeo ili da kaže nešto da ga svi čuju glasnije nego što bi trebalo da ga čuju i onda taj neki bude bukvalno ono pisak koji otpustiš da ti telo dođe malo u normalu i mozak na kraju kraja. Ali to je u stvari kod nekih kultura institucionalizovano. Znaš šta je irsko bdenje? Da. Irsko bdenje se bazira na tome da žalimo tako što pravimo fore konstantno i fora je da se svi smejemo do suza i otprilike dobro irsko bdenje se završava sa nikad nisam bio toliko tužan i toliko smešno mi je bilo, odnosno toliko srećan u isto vreme. Imaš one kao tradicionalne fore, na primjer ostaviš viski sa pored njega da se hladi, da. To se recimo jako često dešava i u mom rodnom selu. Ne stavljamo viski, jer mi smo poznati po šljivama, ali da, jako često se desi da kad kreneš da se sećaš nekoga ko nije sa nama, sad da li će to biti te večeri kada je bdenje, ili, a tek će se desiti ono na nedelju dana kasnije ili 20-40 dana kasnije, uglavnom smo se sećali nekoga po nečemu kad se ono ispalio, jel se sećaš kad je ono uradio, kad smo svi popadali od smeha i sećam se jednom prisećali smo se jednom mog deda teče i da je neko od tetaka rekao sram vas bilo i onda je moj teča rekao alo, kad ja budem umro ja bih želeo da me pamte po ovakvim pričama, a ne kao bio je mnogo fin. Kad god sam došao da mu tražim 20 maraka, dao mi je 20. Znaš, kao... Jeste, ali da li se ljudi dele na te koji bi voljeli da o njima se sećaju tako što se sprdaju sa njima i one koji ne bi? Aha. Kao da li postoji vrsta ljudi koji voli crnjake i idu na show Aleksandra Perišića zbog toga? Znaš šta, sve manje, što sam stariji i sve manje gledam da pravim tu vrstu ono, generalizacije, kao ovi vole i znaš, delim onih na ove koji vole, jer mi je, iskreno, podele su mi prilično inspirativna tema. Pogotovo mi kao društvo mnogo volimo da se delimo, tako da ne bih pravi... Znaš, prosto samo mislim da ljudi koji ne vole crni humor, prosto nisu bili u situaciji da im crni humor olakša nešto u životu. Sad ovako malo i pričam s vrha mozga, ali čini mi se da je to negde ono ključ cele priče.
A postoji jedan viralni članak koji se reciklira svake 3 godine i kaže, novo istraživanje pokazalo da crni humor je znak inteligencije. Šta pomisliš kada čuješ to? Da će već preksutra u tim istim novinama da se pojavi neki drugi nesretnik koji je doktorirao na nekoj psihologiji na nekom Yale-u i on je radio doktorsku disertaciju gde je crni humor po njegovom istraživanju ozbiljan simptom manično-depresivne psihoze ili skizofrenije ili šta god. Tako da, znaš, to je ono kao šargarepa je korisna i jedite i onda 5 dana kasnije kažeš nikako šargarepu više od ove količine. Primetit ćeš kako vreme odmiče da ne verujem mnogo ovaj novinskim člancima. U tom smislu, znaš, i koga su istraživali i da li su pitali prave ljude ili je prosto bio ono nasumični izbor. Definitivno je smisao za humor, ne mora da bude crni, negde odlika inteligencije. U ovom trenutku ljudi koji reaguju kao da nemaju smisla za humor, da li je to crni ili bilo koji drugi, meni će to prebiti simptom uplašenosti od društva danas kako jeste. Jer je vrlo je lako biti smešten u koš. Aha, on se nasmejao na ovo, to automatski znači po istraživanjima, po Excel tabeli, to znači da je on, aha, ovakav, bigot, rasista, nacionalist ili šta god. Tako da u tom smislu, dobro je imati smisao za humor, nije neophodno. Znaš divne ljude koji... Postoji granica humora? Kad, ono, stvari sa kojima se ne smeš šaliti. Ne želiš šaliti. Aj govorimo sad u teoriji. Ne bi trebalo da postoji granica humora. Ali treba da postoji svest da tema koju obrađuješ može da bude problematična i da ako je obradiš na pravi način nećeš preći tu granicu, a ako je uradiš na traljav ili neki, ajde kažemo, loš način, bilo koji, onda možeš. Naš suštinski, na istu temu smrti, bolesti, silovanja, na primjer, koje negde ono uvek stoji kao ta jedna tema koja da li da ili ne, postoje komičari koji su prosto kraftovali tu foru i tu rečenicu na način da prosto ne možeš da im zameriš. I imaš ljude koji su provukli kroz... I onda prosto... Da, zavisi šta, ali kada kažeš tema, mislim da reč nije dovoljno dobra, jer zavisi, mnogo je više, sad ja ni ne vladam toliko terminologijom, ali zavisi šta je punchline, koja je osoba ili koja je grupa koja je sprdnja, predmet sprdnje i tako dalje. Odličan primjer za to bi bila pandemija. Tokom pandemije, ja sam ostavio recimo tu kao veoma veliku potrebu za katarzom, zbog toga što je konstantno sve bilo toliko teško, konstantno nisi imao jasne informacije nijotkuda i konstantno si samo imao neki nedefinisan osjećaj opasnosti svugde oko sebe i onda u trenutku kada dođe i neko napravi neku foru koja je sprdnja na to, do nivoa nosimo svi maske za disanje kao da smo Mortal Kombat Sub-Zero, ti si u fazonu, živ sam, nešto, eto, kao ono, i taj, mi to često vezujemo za kao naš srpski mentalitet, to u stvari je prirodna ljudska stvar, kao sprdati se nad svojom tužnom sudbinom. Jedna od osnovnih definicija koju ćeš jako često čuti od komičara, da je komedija bol plus vreme. Jer ti treba neko vreme, sad nekome je dovoljno 15 sekundi, nekome je potrebno 15 godina, i što je najgore, spadam i u jednu i u drugu kategoriju. Bilo je nekih loših događaja u mom životu, pa je prošlo 10 godina dok nisam napisao foru na tu temu. Nije da sam proveo 10 godina, pardon,
razmišljajući o, o fori, ali je prosto 10 godina kasnije ili 12-13 godina kasnije, kao čekaj, to je na, na dedina smrt je bila recimo jedna takva situacija, gde frajer je umro 2007. a ja sam foru na tu temu napisao tek negde 2018-19. tako nešto. U tom smislu, zaboravio sam gde smo krenuli sa ovom. Pa krenuo, možda samo završiš misao. I kada si napisao tu foru, kako je to odredilo tvoj odnos prema smrti tvog dede? Bilo je lakše. Bilo je malo lakše. Bilo je, sad da li je bilo lakše ono mom egu ili mom idu, to ne znam da ti kažem. Ali zvaćeš me opet u podcast, tako da ću zajedno 12 godina, pa ću do tada... Ali samo tvoj id, tvoj ego ostavi kod kuće. Naravno, naravno. Ali, pomenuo si sad jednu stvar koja je tu dosta bitna, to je ne slažu se svi, nekima su crnjaci uvredljivi, i međutim, sam si rekao, dosta je bitno o tome kako ti to predstaviš, kako tačno sklopiš rečenicu i kako onda pričaš crnjaki, a da oni ispadnu pristojni. Meni jako pomaže kada stavim sebe u ili kao žrtvu ili kao zlotvora, odnosno antagonistu cele priče. Jer je nekako kada pričaš valjda iz ličnog ugla, ljudi se nekako lakše poistovete nego kada uzmeš kao opšte mesto. A sada pričamo o ovome, sada pričamo o karcinomu. Ili mogu manje da se ljute? Pa, u svakom slučaju... A čudno je, zato što recimo tvoj tata ima obe noge, je li tako? Da. Ali tvoja fora ide, moj tata se vratio bez leve noge. Mislim, da. Vratio se stric. I bez... Stric. Ima noge. Da. E, i kažeš onda, mislim, vratio se i bez desne noge, ali za ovu priču bitna je leva. I sad, ja nekako... podsvesno pretpostavljam da tvoj stric ima obe noge, ali opet mi je čudno da se bunim, čak i onaj mali crvić u meni mi je čudno da se buni protiv tebe, pa kao stric mu je nastradao. O tome se radi. Znaš, nije to novo. Znaš, suštinski to je koren takvih fora je bože, maratonci. Njemu se ne isplati da izlazi iz groba. Znaš, kada Bogdan Diklić kaže, alo, to ti, mislim, jeste to film, ali to ti u filmu deda ili pradeda šta mu već dođe, ali to je prosto, taj odnos je postojao u našem društvu odavno. Mislim da sad imamo malo generacije koje to malo zaboravljaju ili im prosto niko nije rekao da... Ne, mislim da je to nešto što svaka generacija mora iznova i iznova da dokazuje, kao što satiričari... Ono, bi danas mogli da kažu kako je teško biti satiričar, ali kao Nušić pre 100 godina i dalje ono, zapisao upravo sve to. Što je. Moje generalno neko mišljenje je da smo mi kao narod, kao narodi na ovim prostorima, ne pričam samo o Srbima, mi jesmo nabaždareni na humor. Prosto postoji prirodna ta neka tendencija ka rešavanju. Ako ništa, makar u glavi rešavaš neki problem kroz, prosto olakšavaš. Da vratimo na ono bol plus vreme, bola je bilo ono za izvoz na ovim prostorima, tako da imali smo sa čim i da se borimo, pa kad ne uspe ovaj ili onaj pristup, na kraju neko je probao sa humorom, pa mu je bilo lakše. Neko je probao, naravno nije. Ali opet, znaš, ne idu farmerice svima. Ne vole svi da nose farmerice, ne vole svi da piju espresso ili šta god. Znaš, prosto ne mora ni crni humor da bude, ni humor kao takav. A kako tvoja porodica koju uvlačiš u svoje fore reaguje na to? Šta kaže tvoj stric koji ima obe noge, ili šta kaže tvoja ostatak familije na tog dedu koji te je silovao kad si bio mali, kao imaš celu tu foru? Oni tu foru nisu... Ni čak ne voli zubare, mislim, baš fora, si uknalio čovek. Ta fora je izvedena, mislim, samo na tom festivalu u Sloveniji i porodica nije videla
tu foru, a vidjet će sad, pa ću da ti kažem, ali generalno, negde je, ovaj, kad su ukapirali da sve manje zovem, kao jedna, nemaš možda 100 evra na zajam, nekako su ukapirali, da, to je stara, to je jedna od starih fora, kad je Ćale, da je Ćale jednom kao Alman, Konjino, šta pričaš, i rekao, imamo dve opcije, da nastavim da pričam šta pričam ili da ti se u 35. vratim kući da me ti izdržavaš. Ja sam ti pričao kad su me uhapsili u Portorožu jer sam ukrao pikslu. I, znaš, prosto je ovaj... videli su da... Budi rečeno, gde živiš sad? Sad sam selo Adrani na doma Kraljeva, to je ovaj, u Kotlini, tako da ovaj, i te planine koje okružuju... A nisi, znači, nisi se vratio kući, samo blizu kući? Ne, baš sam ono, u porodičnoj kući. I dalje pričaš stranjake? Da. Tako da... A kako devojka reaguje kada nju uvučeš u ovo? Sve bivše devojke su reagovale, ovaj, tu ćemo stati. U principu, da, imale su razumevanja za umetničke dojmove, ali nisu imale razumevanja za ovo van. Tako da, ovaj, u principu... Šta misliš ovo van? Pa mislim, za mene kao lično, šalim se naravno. Možeš reći, to je ono što me zanima, kao, jel ti bacaš crnjake u privatnom životu? Jel možeš da se suzdržiš? Moj brat od rođenog strica često ima običaj da mi kaže, izađi iz uloge. Jer je, znaš, sedimo, slušamo muziku, pričamo šta god. Valjda postoji ta neka, opet kažem, nabaždarenost i negde konstantno proveravaš i konstantno pipaš i opipavaš puls i naravno da ćeš to probati ono, prvo sa ljudima koje jako dobro znaš. E sad, neka to ume da bude i, ovaj, i naporno, prosto neko hoće kao, ej, kako si? Znaš, jel si okej, šta ima novo? Neću slušam fore, nego jesi dobro. Ali to je generalno tačno za bilo koji humor, da? U principu... Kao, nije neophodno da bude crnjak da bi ti ujedno iskrenuo diskusiju sa neprijatnim temama. Nego je u smislu da je valjda zapravo profesionalna deformacija uzela maha kod mene. I onda je kao, e, ajde, ne piši materijal, sad došao si da pričamo, ono, da se zezamo. Ovaj, ali recimo, ovo što si me pitao za devojke, uvek je bio taj neki razgovor, ej, svaki komičar priča o muško-ženskim odnosima, bit će gomila fora koje počinju sa moja devojke i ja. Jel ti to okej, okay? Znaš, ne bih da se vraćam svake večeri, ono, da ideš sa mnom na tipa neki moj nastup i da onda kao, nisam mislio na tebe. Tako da negde ovaj, imao druge devojke pre mene. Do toga dođemo ovaj, negde posle 6 meseci veze, tako da, ovaj, da. Ovaj, ali ne mogu da izbacim nju iz fore, jer kao fora dosta dobro radi kod publike. Hoćeš ti da budeš žena ovakvog morala, ja ću vrlo rado da promenim ime, ovaj, e onda bude u redu, da. A da li si nekad prešao granicu? Kao, da li si nekad bacio crnu foru i da. Publika je samo bilo onako, ništa se nije čulo, samo bilo... Jesam. I... Znaš šta? Da sam stolar, to bi bio ormar koji je loše napravljen. Ili sto sa jednom kraćom nogom. I prosto, znaš, shvatio sam to kao posao. I kao i u svakom poslu možeš da napraviš grešku. I šta si radio? Probam još jednom, dva put. Znaš, nekad se desi kao možda ovaj sklop publike nije bio za ovu foru, ali kad se 2-3 puta desi da ti fora ne prođe, briši je. A je lakše da pričaš fore na večeri crnog humora, jer tu dolaze ti ljudi, ne mogu ti se žale kao što pričaš crnjake, pa piše na kartu. Reklamirano je, da. U principu sada već je, i ne pravim neku veliku razliku. Bilo je recimo na samim počecima karijere kad, dok je bilo nas ono četvoro, petoro prvih komičara koji su kao radili i niko nije ni znao, znaš, ljudi su, tada je bio ono najviše Beograd, niko nije znao ni Kosmo. Ljudi su samo čuli da eto konačno ima neki stand-up u Srbiji, da se pojavio i onda su dolazili čisto da vide šta se desi i onda izađe, ne znam, Neša ili Srđan koji je već nastupao, Silić, pa im Srđanov nastup bude bolji nego moj, jer mu prosto moj stil humora ne prija. Ali posle već ono par godina se iskristalisalo i
ono, ljudi su već počeli da dolaze kao idemo da slušamo ovog zato što će da, da priča o stvari koje ne, niko drugi neće. Ali je bilo, da, bilo je svega. Ono, jedno vreme su mi omiljeni u publici bili oni tipa već si bio i mnogo ti se svidelo i onda dovedeš još pet ortaka i onda budeš onako konduktor. Znaš, kao, slušaj ga sad, čekaj sad, čekaj, tri, dva, jedan, go, znaš, i onda je on kao zna kad će fora i zna kad će, kako kadence idu i kao, pa i sad, da. Ove, u tom smislu je, da, sada je vrlo je lako stati iza te priče, čekaj, brate, ovo je veče crnog humora, šta si očekivao da će da se desi. Ali opet, i kad je ovako, ono, što kaže, one pa sad, man show. Sad već skontaju da si ti. A kad si rekao kadence, jednu stvar sam primetio i ovaj, recimo ti pričaš celu ovu priču o devojci i kaže svađate se ti i devojka kao da li ona može da pozove bivšeg na svadbu. I ona kaže pa dobro evo ti si poveo bivšeg na svadbu i onda punchline je pa da li mogu, ne mogu familiju da ne zovem. I ja sam, e sad, o ljudi koji će slušati ovo, njima ovo neće biti smešno. I zbog načina na koji sam ja, zbog kadence, ja sam namerno išao polako da bismo razložili. U tvom izvođenju originalnom, ti ideš sve brže i brže do kraja i ovo kad izgovaraš, pa pobogu kako familiju da ne zovem, to je jako brzo i nekako, ono, trkamo se bukvalno do kraja te rečenice i do zaključka. Moj mozak i tvoj I moj jezik, da. Jel to radiš namerno? Da. To je nešto što sam pokupio zapravo od Georgea Carlina. Negde nekoga je pitao čija fora ti se sviđa sad od ovih mladih komičara, da je on izjavio ja više ne slušam fore, ja ne slušam reči, ja samo slušam ritam. I tu sam negde ukapirao značaj, plus moje prethodna iskustva koja sam pokupio u pozorištu nekako su me i bacilo u taj, kažemo, ima neka reč što se šiša na opasno koja to, ovo lepo opisuje, ovaj, manir, znaš, da prosto i na kraju i voliš malo i da napraviš neku scenu, znaš, ako praviš... Se sećaš onog njegovog čuvenog monologa za koje je dobio Mark Twainovu nagradu, ono, I'm a modern man, a man for the millennium. Da. Ja bukvalno sad mogu da otpevam to, jer kao... I drive a minivan to a megastore. I'm an alpha male on beta blockers. Ali vidiš, tu ne postoji punchline. Ne postoji idem ti ja ulicom i onda se desi nešto pa je bilo smešno. Ili ide, tu je prosto samo kadenca, ritam, spajanje reči. Spajanje reči i vidi, to je nešto što je... Koristi aliteraciju i kao kontrast između njih. I posle koliko godina? On the road. Znaš, jer Carlin je bio onako prilično... I onda sve to je tačno, a onda se desi onaj sa ljubičastim naočarima koji je imao tešku glausofobiju, ima malo mu se trese mikrofon. A bože, Mitch Hedberg. Mitch Hedberg, tako je, bravo. Da, Mitch Hedberg je... Koji totalno nema ništa od toga. Ili to je to što imaš... Stand-up komedija je bukvalno kao olimpijske igre, meni. Znači, različiti komičari rade različite stvari. Znači, imaš ljude koji se bave isključivo panovima, igrama reči, koje negde važe kao to je lowest form of comedy, ali imaš sjajne, ono, imaš Tim Vajna, Britanca, koji je samo to radi. Znači, kao, where do you keep your arrows in a quiver? Ok, where do you keep your... Znaš, prosto niđe veze, ali je prosto smešno. Imaš Carrot Topa koji se igra ceo život sa nekim igračkama i pravi neke... I dalje spada u... Jonathan Winters je to radio pre, ta neka prop komedija. Mitch Hedberg je bio ta neka vrsta onog, kako se to zovu, ti non sequituri, gde... To je smešno negde u nekoj hipofizi, u nekoj, ono, nije primenjivo. Ne, mislim, njegove fore kognitivno jako smešne, u smislu, ono, psi su zauvek u sklekovima,
kao pas za uvek radi sklek, ili ove pokretne stepenice ne mogu da se pokvare, mogu samo privremeno da postanu stepenice. Kao, ja bukvalno ono, da totalno razumem što je ovo smešno. Tipa, stric je izgubio levu nogu, mislim izgubio, je suštinski maltene rip-off Hedbergove fore, I used to do drugs, I still do, but I used to do. Jer je, znaš, niđe vezično je, i nekad su stvari, te niđe vezične zapravo jako smešne samo zato što su niđe veze. Ali, eto, on je uspeo da nađe. Meni je Mitch Hedberg jako, jako prijao. On i Steven Wright su negde bili na tom putu apsurda, komedije apsurda. Jedno vreme sam čak na samom početku karijere kao aspirirao ka tom stilu, ali sam vrlo brzo skapirao da nije za mene. Da, verovatno tu ima malo i do znaš, ili si blues pevač, ili si operetski pevač. Prosto nema, neki ljudi prosto ne mogu da rade sve. Da li imaš osjećaj sa komičarima apsurda da moraju malo da budu konforni sa time da ni njima baš nije savršeno jasno? Recimo, ja kad slušam tvoje fore, ja kao, ono, to je baš onako hiruški tačno isečena fora, kao veoma je konkretno i tako dalje. Imam osjećaj kada kao komičari apsurda bacaju fore da su nekako, nisam ni ja siguran da li je ovo sad dobra fora ili nije. Ne slažem se. Jedino mislim da je, znaš, Steven Wright je genijalan primer za to. Mislim, te fore su vrlo kraftovane i vrlo su, ali prosto on će njih gde priča u tom nekom deadpan deliveryu ovim tonom bez uzbuđenja čak i ako vi ne skapirate tu foru, jer nisam za svakog i nisam za sve. Ima ljudi koji ovo vole i znaš, negde se to, brzo se to iskristališa, pogotovo na tako velikom tržištu i kada televizija dođe i dati taj neki vetar u jedra, vrlo brzo ljudi razdvoje kao aha, ovo mi je žito, ovo mi je kukolj. E sad, nečiji kukolj je nečije žito, to je dobra stvar jer je art form. I onda prosto, znaš, svaka roba ima svoj kukolj. Da zamislim taj deadpan, koji ne mogu da prevedem na srpski, inače, baš sam sad nedavno radio jednu kampanju i deadpan nam je bio motiv u kampanji i bili smo u fazonu, ne možemo da ti prevedemo, ta je, šta je, ali kamena faca, znaš, ali vuče i na neke druge. Ja sam bio u fazonu, to je ono što ti Bill Murray radi celu karijeru, samo zamisli to kao celu kampanju. Buster Keaton je suštinski prvi koji je... Da li bi Lane Gutović bio, ali on je iz kabarea Lane Gutović. Suštinski jeste bio. Znaš, ono kad priča kao, i veoma je ležeran, u stvari priča kako mu se desilo nekad, ono, suludna sad. Suštinski, pa to je ona, igraj komediju kao da je drama, a igraj dramu kao da je komedija. I ko uspe to da prebaci u glavi, zapravo jedan od najboljih primjera u domaćim filmovima je bio ovaj drug Raja u Tito i ja. Znaš, prosto frajer vodi decu na ekskurziju, ali je on to shvatio kao da ide da oslobađa Berlin od Hitlera i kao frajeru, ali što je on ozbiljniji u tome, on je sve smešniji. Tako da, znaš, taj deadpan je zapravo vrlo, vrlo lagan ono comedic device, komičarski alat. Da, više, gomilo ovih nekih termina zapravo znaš iz te neke američke terminologije, pa nikad ne trudiš se da prevedeš, kao na primer stand-up. Ali da, zapravo, znaš, kada ozbiljno pričaš nešto što po samoj temi, po samom sadržaju ne bi trebalo da se priča ozbiljno, ljudi dobijaju taj... Ima knjiga, malo ću sada idem po tangentama, nemoj da mi zameriš. Ima knjiga Andrija Bergsona o smehu i on objašnjava kao što se smejemo frajeru koji ide ulicom i oklizne se na led i tresne dupetom. Ti u svojoj glavi imaš pattern već, leva noga, desna noga, i ti u svojoj glavi već pretpostavljaš, naša sklonost ka stereotipu, aha, frajer ide leva, desna, leva, nastavit će da ide leva, desna, leva, desna. I onda u jednom trenutku ta leva sklizne i ona tvoja slika u glavi
se ruši. I na to da je smeh ta organska reakcija na prosto to nepredviđeno i neplanirano. A da li mora da postoji još jedan deo, a to je moramo da znamo da je ulica da je ulica ledena, odnosno da postoji led na ulici. To je kao mora da postoji alternativno objašnjenje koje ti nisi razmatrao isprva. I primjer za to, nažalost, vicevi o plavušama, najlakše mi tako da objasnim. Kao, šta radi plavuša, zašto plavuša posipa zrnevlje po pešačkom prelazu? Dobro. Hrani zebru. Dobro. E, izvini, ali ima poentu. Znaš onu foru kao, kad objasniš foru, to ti je kao da kuvaš žabu, ono, otvara žabu, ne bude smešno i neko nešto nauči i žabu umre. E, ti moraš da znaš da su plavuše glupe u svim vicevima. Da bi taj vic radio. Dobro. Jer razumeš kao da ti ja nisam rekao šta radi plavuša. Aha. I da ti nisam naglasio da je to vic. Da sam ti samo rekao u kafiću malo pre kao, šta radi plavuša, ti bi bio u fazonu, bože budale. A ti sad učitavaš, vicevi o plavušama, znači to su oni vicevi u kojima su žene glupe. Dobro, i sad, znači ja sam trebao da povežem da nije pešački prelaz nego zebra i onda tako... E sad, to je taj humor opštih mesta. Tu dolazimo gde zašto se komičari ljute kad im kažu ispričaj neki vic, jer se vicevi suštinski bave tim opštim mestima, znaš, i svaka ta, znaš, šta su nama Piroćanci, kao škrti, cicije i to su Britancima Škoti, to su Hrvatima ljudi sa Brača. Znaš, prosto... Bosanci su američki Bosanci, južnjaci. Da, bome, upravo to. E sad, vrlo brzo te teme postanu dosadne. Znaš, jer pričat ćeš ti jedno vreme viceve o plavušama, ali ćeš kao, znamo, sad je ona... Znaš, sad već bukvalno postane kao, zašto plavuša ovo, aj da te vidim. Više čak i nije da ti ja ispričam, nego aj kad sam ti napravio pattern, ona je tupava, aj sad ću da ti stavim čašu i parče papira, pa da vidimo šta možeš da... Znaš... Da, slažem se, leva noga, desna noga se teže provali, ali i dalje... Kao, ti u stvari tu praviš, sam si rekao, to je dosta česta ova semantička fora, a to je kada ti ja kažem da je on izgubio levu nogu, ja ti nisam rekao da nije izgubio i desnu, i onda kao ti shvataš, u stvari, kao, upravo je. To je u stvari neki taj, kao, naravno. Da li mora da postoji taj deo? Taj deo da poseješ neko alternativno objašnjenje da bi fora radila? Ne mora. Mislim, ne mora. Nekako uvek volim da što manje tih nekih pravila sebi postavim. Znači, dobar deo fora, jedno vreme sam imao taj neki poriv za visoko intelektualnim humorom, gde ti moraš da si pročitao Družbu Pere Kvržice da bi razumeo ovu foru. I nije mi bilo bitno da li zapravo jesi. I negde kako ti, pa brate, ja nisam pročitao knjigu, pa pročitaj. Znači, da sam ja imao taj neki malo moralnu vertikalu u odnosu na tebe kao publiku i onda sam uzmem, pa snađi se. Znaš, na kraju ne moraš svaku foru ni da razumeš sad, nego idi izguglaj malo i sad, i to u jednom trenutku postane dosadno, pa onda kao čeka, ajde da vidim jel mogu da napišem nešto da svi ono budu. Ili kao Karlin, pretvoriš 2 minuta u mini edukacioni čas i onda baciš foru na to. Što se moglo 70-ih i 80-ih, sada već u ovoj eri vrlo brzog tempa, sve mora da bude instant, sve manje ima vremena da vam čiča objasni neke stvari. Opasnost je što već postajem taj čiča i što imam ono prirodnu inklinaciju ka tome. Tako da to je recimo jedan od problema s kojima ću verovatno morati da se borim u narednim godinama u svojoj karijeri. Ali je suštinski ti biraš, znaš kao, ti pišeš svoj materijal i ti biraš koliko ćeš podataka da daš. Najbitnije zapravo kod pisanja fore je da ne daješ informacije koje ne rade ili koje su višak. Znaš, da prosto ne daviš ljude. To se često mi se desi. Znaš, volim to. A inače ima, da. I onda kao, što, čemu ova
tangenta kad ništa ne radi. Ali, znaš, kad daš dovoljno informacija da ljudi mogu da, da saberu. Sve vreme pokušavam da se setim nekog primera, ali mi ovaj mozak slabo radi. Znaš, prosto gledaš da, da ono, imaš dovoljno mesa da, da publika poveže. Paš će mi napameti neka, i neka, ovaj, neka fora kao primer, pa ćemo da vratiti se. A, ovaj, koliko misliš da je tvoj humor intuitivan? I koliko su to samo stvari koje ti bljesnu, ono, ja padnu ti na pamet dok šetaš ulicom, a koliko su, koliko je taj kraft, odnosno zanat, odnosno rad na tome, jer recimo sada kada si pričao kako prilaziš tome, ja sam shvatio ti u svakom svom nastupu koje sam te video si imao callbacks kao da, tehniku. Da, da. Ono, kao to radiš namerno, kao namerno. Koliko imaš takvih? Negde mi je uvek mnogo je lepo kad se nešto intuitivno desi i mnogo je lepo kad se improvizacija desi, ali da bih sebi sebe objasnio kao profesionalnog stand-up komičara, i dalje mi je draži taj zanatski pristup gde prosto moraš da sediš i da 9 puta precrtaš pokušaj punchline-a, pa da 10. put aha, ovaj će, ili da napišeš 9 verzija punchline-a pa da izabereš jedan od njih. Valjda, znaš, da bi ja samom sebi rekao, ok, danas si zaradio svoj ovaj, komičarski dinar. I realno ne mogu, vrlo su retki ljudi koji su uspeli da, da na intuiciju i na kompletnu improvizaciju naprave neke karijere. Znaš, Eddie Izzard deluje da je improvizator komičar, ali iza te improvizacije... Mislim, on je 10 godina kraftovao. Apsolutno nema šanse da je... Do you have a flag? Nastalo kao improvizacija. Možda je rekao tu rečenicu, ali sve ostalo vidi, posle. On je tu rečenicu, nije rekao možda na prvom izvođenju te fore, nije rekao na 17. ali je rekao u nekom Birminghamu ili nekom Glasgowu ili nekom ono, Belfastu, pa je onda otišao da, da snimi taj specijal, pa je bio u fazonu čekaj, aj sad da, da razaberemo šta sam sve mlatio i šta sam sve pokušavao. O, ovom ulicom, pa nije prošlo baš kako treba, kad sam išli ovim putem, ma onako, ovaj je bio najbolji. Prosto, mnogo, ima tu posla. Ili se mi valjda tapšemo, po, prosto, krvav je leba. Znaš, ništa gore od depresije koja je uzrokovana kao hoću da budem smešan, ali mi danas nije išla. Znaš, ta neka želja, znaš, jedna bolest koju svi komičari imaju, people pleaseri. I onda kad ne uspiš da nekomu lepšaš dan, ili kad vidiš, svaki komičar će ti se setiti onog jednog ili one jedne što je sedela ovako dok se 400 ljudi valjalo od smeha, i dođu ti ljudi, moje poslednje je bilo u Ohridu, na velikom, super nastup i svi se smeju, ona jedna je bila nezabavljena i ja sam imao loš nastup jer ona jedna nije bila zabavljena. Znaš, tako da te neke bolesti ega, profesionalne neke, nekog integriteta i sve, znaš, sve to postoji i znaš, zato je jako bitno da prosto imaš spreman odgovor na kraju krajeva, da i za te neke situacije kad, znaš, da, jer prosto sve se svodi na people pleasing. Znaš, ti hoćeš da budeš voljen i gledajte me, jel da sam... I šta je spreman odgovor? Kako si spremio odgovor? Za ljude koji ne reaguju. Često se, jedno vreme sam mnogo voleo da radim, i dan danas zapravo samo u manjoj meri. Ovo je inače super fora kada znate za definiciju ovoga ili onoga, ili ako ste pročitali Anu Karenjinu ili šta god da je, inače očaj fora, tako da. I onda je bilo jedno, kad se ponovi tako 3-4 puta, kaže, inače ja sam super komičar za školovani kadar, inače ovi što su bežali iz škole, bežite i odavde. Znaš, sad, tada je ta stage persona moja bila dosta arogantnija i dosta onako ovaj, na drndanija, ajde da budemo ovaj, politički korektni. Ovaj, tako da je negde i to prelazilo rampu u tom smislu, i onda je
dobijalo ovaj... A jesi imao neka heklere prave, one ljude koji ti dobacuju da si loši iz publike? Ili zapravo bilo je, da. Pa, mislim, i kako se nosiš s njim? Te delim. Znaš, imaš ljude... Pucam prvo pa neki Bog razvrsta. Pa tražim House Vice, da. To je Denzel Washington rekao, na Bogu je da im prašta, na meni je da im udesim sastanak. Znaš šta, i postoji ona ekipa ljudi koji prosto žele da učestvuju i ne postoji ništa maliciozno kod njih. Prosto, znaš, neko prosto i ne zna šta su baš ponašanja, pravila ponašanja na stand-up comedy show-u. I onda, znaš, imaš ljude koji učestvuju, dobiju svojih 5 sekundi pažnje, ti nešto malo onda budeš blaži prosto. Ili, znaš, proceniš. Tu već onako. Mnogo su teži oni, recimo, one što je došao da impresionira devojčicu. I sad će, slušaj, sad će... I onda, onda se pojavi ta neka zluradost i kod nas komičara koja, sad će devojčica da te ostavi kad te natovarimo narednih 10 minuta, pa njoj bude neprijatno. I imaš ono pijane ljude koji ne znaju da rade nešto loše i onda si u fazonu kao, šta da mu radiš? Znaš, kao, ispucaš 5 najboljih fora za hendlanje heklera, ali... Pa daj mi neku. Ako jel smijem da psujem? Da. Ko je ostao 47 minuta da te sluša posle incesta, njemu će biti sve jedno da li psuješ ili ne. Najčešće pitam, jel ti imaš neke seksualne pretenzije prema meni? Pogotovo recimo ljudi koji ih konstantno heklaju, onako 20 minuta ili... I sad reći će ili da ili ne, ako mi kaže ne, onda kažemo da nema nikakvog razloga da mi ovoliko ideš na kurac. Na primer. A li ti se dešavalo nekada da imaš ljude koji te baš podržavaju, a te oni ometaju? Sad dok pričaš, kada si pričao ovim ljudima, setio sam se na Vranjkovićevom koncertu, neka devojka ili žena urla iz sve snage, težak slučaj pakla, a ovom se to ne svira, i na kraju je bio fazon, neću. Težak slučaj Soko Štarka, odjebi. na kraju je cvirao na bistek, ali kao... Da, Vranjković je... Evo viš, deprimira me samo kad se setim blokautove muzike, da. Jer hoću da skočim, to su nedostupna polja. Uglavnom, ima ljudi koji su, znaš, toliko dobrodušni da zapravo... Često volim da kažem, Buraz, nećeš verovati, napisao sam svaku foru do kraja. Da. Znaš, prosto staviš do znanja, jer meni je jako bitno da nekako pokušam, ako ništa drugo, da razdvojim zbog čega dobacuje. Znaš, ako postoji ta neka načelno dobra volja, jeste, mislim, arogantno i sa moje strane, ja pričam, znaš, ej, zato i ne radimo u pozorištu, najčešće. Najčešće radimo u klubu, gde možeš i da popiješ, gde možeš i da zapališ cigaretu. I kad popiješ, da, taj alkohol utiče malo i na jezik, i na mozak, i na sve. Tako da negde i probijanje tog četvrtog zida, koje u pozorištu nisam smeo, pa mi onda prija... Ali se nekad desi, znaš, kad vidiš da je neko ono attention whore, onda sam malo strožiji. Ali tipa ako vidim da je prosto dobar je, samo ne zna kada stane, onda mu prosto na neki lep način, ako još uspem da provučem i neki punchline kroz to, stavim do znanja, ej, sve je cool. Nešto što si rekao mi je privuklo pažnju i kao zapisao sam da te pitam kasnije. Krenuo si da kažeš... da će vremenom, kako stand-up scena evoluira, ćemo imati sve više tih ljudi koji zauzmu određenu nišu. Ako si ti recimo zauzeo Crnjake, zaboravio sam kako se zove, Nikola, je zauzeo Roast. Recimo, mada i Silić je prilično... Ali šta vidiš još, ono, šta nas još čeka? Recimo, kao meni je bilo čudno da je Roast uopšte uspeo,
jer uvijek sam mislio da naša kultura nije, ono, crnjake možemo da svarimo, ali recimo to što smo rekli, da sedimo na sahrani ono, i moj kovčeg je i vi se smijete okolo, to možemo svarimo, ali da sam ja živ i da se vi smijete meni, to mislim da već u našoj kulturi dosta teže. Znaš šta primećujem jako često, i to ne pričam sad o esnafu, ali kad se priča tako o ljudima i onda za dosta ljudi. Više od ono handful sam čuo. Znaš, on voli da prcka, ali kad njega onda se uzjoguni. Tako da negde mislim da će ta vrsta polubulinga, ajde da kažemo, da je to ono, znaš, kad dođeš u novo odeljenje, pa te malo, znaš, istestiraju da vide ko si i šta si. Roast može da funkcioniše, nisam siguran koliko bi roast mogao da funkcioniše u onom klasičnom smislu gde mi sad dovedemo celebritija i onda se nas 10 sat i po vremena te tovarimo i pa recimo, to smo radili Ivan Sergiju, je, da, Ivan to Sergiju. Malo kao prozivate ga da je nizak, to je kao... Suštinski, da, to je, ja sam Ljakse, on je nizak, zapravo, ali, znaš, to su sve u te dijaloška forma, znaš, da. Kad smo radili emisiju i onda je prosto, ali u onom klasičnom roast smislu, najbliže tome smo radili Sergeju Trifunoviću svojevremeno. I suštinski, ono, Ivan je zapravo i izgovarao sve te fore. I Sergej je naravno i zna za format i za prosto pravila ponašanja u tome. Nisam siguran koliko bi se to primilo u tom smislu, da sad možemo svake godine ili na pola godine da nađemo nekoga ko bi bio spreman. Ima par ljudi koji bi... A recimo u Americi imaš onaj White House Correspondence Dinner gde je obavezno da dođe komičar koji će prozivati predsednika. Tačno. I u toj istoj Americi imaš stand-up komediju koja traje već Henny Youngman 1920. A kod nas postoji Srđan Jovanović od 2009. 10. Nisam siguran koliko je to sa ono problem trajanja komedije, koliko je, jer ono, ja kad god sam išao tamo i pričao sa Englezima ili Amerikancima, ti osjetiš koliko je, recimo oni na svadbama svojim imaju taj roast, jer kao ustane kum i onda roastuje mlado ženu. I onda priča šta su radili u Las Vegasu. I uglavnom opet laže kao i ti sa nogama, ali naravno. Poenta je da ono, se prozivamo međusobno. Nekako postoji ta svest o tome da je neko uzdignut u toj situaciji i da tu osobu koja je uzdignuta treba malo spustiti šalom. Da, mi smo radili to, zapravo se svodi na... Meni su sad radili, imao sam rođendanski roast pre mesec dana. I onda smo se našli, moje kolege i ja, i onda su me ove lepo namazali fekalijama pola sata. Koju si foru najviše zapamtio? Omiljena fora za mene je još 2014. 15. Goran Furijan, kolega iz Varaždina, je rekao: Perišić, ne zna mnogo o povijesti jer povijest pišu pobjednici. A dobro, to nije pa to baš dobro, za tebe. Ne, pa bilo, imali smo, jednoj koleginici smo rekli da, pošto je bila malo krupnija, da izgleda kao bacačice kladiva. Ali sad se tu svodi na nas, jer smo mi sad kolege, prijatelji i negde se da, i očekuje. Komičari definitivno. Prosto, mi smo mislim, i vežbali vi ste to jednim i uveli drugim. To, znači, pa, ono, čak zato to što je ono... Gledali mi na televiziji, pa hoćemo i mi. Ali realno ima... A i takođe, recimo, sad kad si rekao, ne znam koja je koleginica, ali recimo Jelena Radanović koja je nismo malo za nju... punija, je, ono, ceo deo nje, ono, veliki deo njenog stand-upa je veoma prihvatanje činjenice da je to tako. Na jednom u Mariboru smo bili, ona, Nikola Silić i ja, i njih dvoje su sedeli jedno pored drugog i znam da sam rekao: sa nama je večeras i Nikola Silić, iz nekog razloga sa njegove desne strane je ogledalo. Tako što je negde bila fora na račun njih oboje, ali prosto, znaš, mi smo kao komičari, postoji želja da se to primi. Ja nisam siguran definitivno da li će se definitivno primiti.
Ovaj, ako neko ima ideju i ako neko ima ovaj, pare da stane iza takvog jednog projekta, ajde da probamo. Ovaj, što da ne. A šta misliš da nam još nedostaje? Pomenuli smo komediju apsurda, pomenuli smo igre rečima koje mislim da postoje, ali nisu nikada prihvaćene na kulturalnom nivou na kome su na zapadu. Naprimjer, najveća fora na zapadu je da staviš u naslov, u novinama, da staviš neki pan. Jer ako bez igre reči objaviš, onda kao nije dovoljno interesantno i onda su novine postale nekako mesto za to. Znači, igre rečima, komedija apsurda, roast, crnjaci, socijalni aktivizam kao što su Carlin i ovaj, recimo sada Chappelle. Šta je još nešto što ćemo imati kao sledeći katalog stand-upa? Teško je predvideti. Znaš, ja taj socijalni aktivizam je sada jako problematičan, jer vrlo lako možeš da izađeš iz okvira stand-upa i da prosto postaneš onako pričer i da prosto, znaš, da meni ne bude jasno čime se baviš. Za koga to misliš? Recimo, evo kao Chappelle je meni glavni primjer, gde ja nisam tačno siguran da li on da i dalje komičar. O tome ti pričam. Znaš, i ko će... Ono čega se bojim je, to se u Americi sada već dešava, da su TikTokeri počeli da rade stand-up. I da, sam skoro gledao Tom Segurin podcast, s kim je pričao, da li se, Jesselnikom čini mi se, da kao, ja imam TikTok, i sad on ima 7 miliona followera na TikToku, i zakažu comedy club, i sad kao, i kako je bilo? Pa je li bilo bar puno? Bilo krca to, prodali smo još 7 predstava posle toga, jer se svelo na da su ljudi došli da budu tu, da se slikaju, da im potpiše, ne znam, majicu ili ono, šolju za kafu ili tako nešto. Tako da postoji mogućnost da ode u tom nekom estradnom, i to je neka neoestrada će biti zapravo, ali na kraju krajeva to smo imali relativno skoro i na sajmu knjiga. Znaš, gde imaš doktora nauka koji je onako potpisao 2 knjige i imaš modnu blogerku, znaš, ono, red od sajma do... A jel pratiš Andrew Schultz? Da. Ne znam kao da li si ukačio, ja ne znam kako taj čovjek radi, u smislu kako on zapamti sve to da to izgovori onako tečno pred kamerom, ali to je ono, bukvalno, on je uradio kontra, ti si rekao kada ne mogu više kao Carlin da ispričam sve 7 minuta, jer ljudi ne mogu da slušaju, on je toliko brzo pričam i ono, količina fora po jedinici vremena je neverovatna i meni je recimo zamrno da slušam Schultza. I kao, ne mogu, ono, meni je 20 sekundi Schultza dovoljno, čak i previše. Sad je radio za, kad je izašao Epstein Papers, i on kao pomene Hawkinga, baci foru za Hawkinga, pomene ko je još bio, baci foru za to, sve fore su veoma, ono, veoma su kao edgy, neprijatne i tako dalje, moram da se oporavim od svake, a on je već otišao 3 rečenice kasnije i ono, meni je teško pratim, ali takođe totalno vidim da je to neki novi oblik komedije koji nekim novim generacijama će možda mnogo više prijeti. Ne može to svako ni da radi. Znaš, postoje ljudi koji su prirodno, ono, znaš, imaju taj funny bone i prosto šta god da je, naći će nešto. Norm MacDonald je bio takav pokojni. Dinčić, znaš, Dinčić je onaj prirodno duhovit dečko, znaš, i mislim da niko od ostalih komičara na ovim prostorima nema tu vrstu, ono, čak nije ni intuitivno, nego je, znaš, funny bone. A sad Schultz, mislim da se previše rasplinuo, iskreno. Znaš, i sa one man show, pa onda ima crowdwork, pa onda ima podcast, pa onda ima, sad će verovatno da ima i crtani, kako to već ide. Pa to ti je strategija, pričali smo o tome kad je bio ovde Milan Trbojević za lični brand. Današnja strategija je da si svugde i sve. I recimo, ja imam primer za to u jednom svom predavanju, kao ja slušam Reels u kome Andrew Schultz objašnjava Logan Paulu na Logan Paulovom podcastu, znači Schultz koji ima svoj podcast gostuje kod Logana Paula u podcastu,
A ja to vidim kao Reels, gde on objašnjava o tome kako kada on objavi svoju foru na Instagram, onda to vidi njegov community koji je zbog njegovog ovog partnera u toj emisiji, je, postoji veoma jaka indijska populacija i onda Indijcima ne smeta, a ostalima smeta. I ja sad gledam i kao u fazonu, ja gledam jedan podcast u kome drugi podcaster koji je u stvari stand-up komičar koji ima live nastupe, a poznat je po svom Netflix specijalu koji je isekao svoj Reels i... Matrioške. Znaš, bukvalno... pričaš mi i kao ovo me podsjeća na nešto. Ali to one, je medijska ličnost 21. veka. To ti je kao ovi klinci iz, sa TikToka što su sad počeli voštkast. Kao imaju svoj podcast koji koriste da seku gomilu klipova koji onda postaju sadržaj za Reels i TikTok. Davne, mislim da je 1987. je izašao album Operation Mindcrime grupe Queensryche, gde je Jeff Tate otpevao I guess Warhol wasn't wrong, fame 15 minutes long. 87. ili čak možda i 9. slagaću. Ali da, u pravu su i prosto to sada dolazi. Skoro su, pa kod Segure su oni Jesselnik, Segurina gospođa je puštala TikTokove koje ona gleda kad ne može da zaspi. I ti sad vidiš da je to gomila onako ljudi. Ja ne vidim, u tom konkretnom segmentu bio je dečko koji, a sad ću da imitiram kravu, i onda je, što ti kažeš, u permanentnom skleku bio i onda je mukao. I to je bio ceo video koji traje koliko? 30 sekundi, valjda. I sad, šta je tu supstanca? Da li ova ekipa zna nešto što ja ne znam? Da li je meni vreme da idem u neki ono, starački dom, da igram domine, lapot, pomozi. Znaš, uvek, sad postoji ta nekakav, uvek postoji mogućnost da neko zna nešto što ti ne znaš. Znaš, nije mi jasno, bili su ona neka dva genijalca što uđe u prodavnicu i otvori frižider, otvori sladoled, oliže ga, vrati i vrati. I onda su ludi i beže. I ja se, znaš kao, to smo, tvoja i moja generacija, mi smo to radili kao pozovemo lift pa pobegnemo, kao, znaš koji smo mi gilipteri bili, kao, spuštali se niz gelendere, i, znaš kao, zvali telefonom ljude i kao, dobar dan, je li to Stan Petrović, nije Jovanović, izvinite ti što sam, znaš, ali je sada to postalo, ne, Buraz, idi tamo u Beograd na vodi, imaš klince koji čekaju ko će od celebritija da prođe za njegov TikTok kanal Celebrity prolaze u kolima. Ili kako god da se zove, nemam pojma. Zove se Tuvivaj! Kako? Tuvivaj. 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 Da. Ali, sam znao da je Šešelj radi ovaj. Tuvivaj. Transgender crni humor je budućnost stand-upa u Srbiji. Reci to u kameru. Šalim se. Ja kao gender fluidna lesbika... da. Dobro, ali ajde da batalimo budućnost stand-upa. Ne, definitivno. Generalno, nego šta je budućnost... Ajde, Perišiću, ti da batališ budućnost stand-upa, vrati se u selo i sedi paprike neke, jer budimo realni, pre ili kasnije ćeš biti cancelovan. Šta je budućnost tvoja? Šta je budućnost Aleksandra Perišića? Da li nastavljaš sa stand-upom? Kako nastavljaš? Gde ljudi mogu da te prate, gde mogu da te čuju? Što se planova za stand-up tiče, da, bit će, u planu su neke, neki koncepti, ajde da kažemo, malo mi je postalo onako srpstvo kao tema i količine srpstva u svakome od nas, postaje mi onako prilično interesantna. Pa lepo, s obzirom da si imao 20 nagaznih mina koje si nagazio u ovom podcastu i ostavio si najveće za kraj. Ostavio sam za kraj, jer prosto, pa znaš šta, bit ću na Voždovcu ovih dana, pa čisto da dam nekome potku i da me malo šine. Postalo je stvarno u jednom trenutku neobjašnjivo. Da vratimo, ajde da zaokružimo zapravo. Ja se osjećam u nekom grču. Šta je okej reći, šta ne u ovom smislu sad ove woke kulture, ali da su ljudi
počeli sebi da daju za pravo da ti broje krvna zrnca i te neke stvari, i onda sam u jednom trenutku pročitao ono Čujte Srbiju od Archibalda Rajsa i malo sam se zapitao što nije na, što brošurica, budimo realni, nije malo i u, i u školskom programu, pa da se čisto i pogledamo i ogledalo i to. Tako da mi je sad to interesantno kao tema. Moguće da ću i da odustanem i da se prosto opet vratim i umroti meni deda, ali ovaj, i prosto tog crnog humora će negde uvek biti. Ali deda je umro na povlačenju ovaj, ka Albani i there you go. To je, ne, to je, to je pradeda. Pradeda je preživeo, ne, nećemo. Ali je ovaj, to je plan, plan je da imam želju da malo ovaj, uključim i gitaru u celu priču. Ta muzička komedija je uvek bila i uvek sam voleo ovaj, i bendove i koji, koji imaju malo i smisla za humor i to, tako da postoji jedna opcija da, da ću možda da napravim. E pa sad, ovaj, ja nešto planirao da završim podcast, a ti bacio bombu, tako da ajmo sada, muzička komedija kog tipa? Da li muzička komedija kao Flight of the Conchords, da li muzička komedija kao Tim Minchin, kao Bo Burnham ili kao Geto Kruševac koji su ti Bo Burnham? Tu komši? Bo Burnham recimo deluje jako, jako interesantno. Postoji još jedan ovaj mačak. Znači što, ovaj, samo da ti ovaj kažem šta je, znači te tri verzije komedije su meni različite po sledećoj stvari. Bo Burnham je konceptualni umetnik, mislim yes. Kao realno ove njegove pesmice su zaista smiješne pesmice. Mm-hmm. Tim Minchin je ozbiljan muzičar da. Koji čak pravi, ono, dosta su mu, dosta je karlinast u svom smislu, kao veoma želim da kaže nešto, recimo Bo Burnham je, pesmice su mu smešnije, sad druga je tematika, pa sad ne bih koje Burnham je bitni. Pazi, Bo Burnham je inspirisan jednim holandskim, njegov omiljeni komičar je jedan holandski, zapravo, ono, glumac koji se bavio tako komedijom apsurda, Hans Steiving se zvao. Voleo bi da probam crni i nekorektni humor kroz pesmu. To je negde ovaj, jedna od ambicija. A šta pesma dodaje fori? Izuzev što znam, ti ta vrsta neke, kao kreativac ti samo želiš nešto da izbaciš. Prosto, ja da, znam, i ima ta neka, taj neki kontrast između nevinosti melodije i nečeg divnog i ko, znaš, ko peva zlo ne misli, e pa jok, malo ćemo da pričamo. I prosto, da, ima divan jedan lik koji se zove, bože, stao mi mozak, band se zove Strapping Young Lad. Tako da je negde on onako inspirativan. Metal muzičar, naravno neću raditi metal, ovaj, jer pod jedan nemam taj gitarski skill, ali će biti tako neki ono... A možeš da pozoveš Zaklanu Čeljad? Oni su tehnički... Niko ne zna ko su Zaklana Čeljad. A nisam to znao. Ako neko zna nekoga ko zna ko su Zaklana Čeljad, ili bakar njihov tribute band Preklana Nejač, ovaj, da, Zaklana Čeljad su... recimo smer u kom bi voleo da jednog dana imam neki ovaj, kako se zove. Ovaj, meni je i dalje, mislim, kao ja volim Balaševića, ali i dalje mi je ono beskreno smešno kao jebale te sve depresivne aluvijalne ravni. Blatno jezero, Balaton i kompletna mađarska privredna komora. Ovaj, definitivno. Fascinantno je da smo imali death metal comedy band u Srbalja. I sad smo saznao i anonimni death metal. Zašto ne? Najbolje pesme nisu imale spotove. Zašto ne može EDB u PTT, niđe VZSP ili šta traži ovo oko baku u tegli za kisele krastavce. I ta prosto jedna divna ovaj, tematika koju možeš da pevaš i na rođendanima i tako. Ali ovaj, da, i sad ono što ti si rekao u jednom trenutku, Zaklana Čeljad su imala komedijsku notu, da, ali oni su bili death metal koji prevao drobiću ti kičmu s drobilicom za kičmu. A sad tebe više asocira nešto, ono, synthesizer koji je u fazonu drobiću ti kičmu, ili ne? Recimo, jedna od stvari koju ću definitivno da uradim, to je
obrada Lea Martina, Odiseja, i to, ta pesma nekako vri u meni od kad sam saznao da imam ovaj, malo začepljene krvne sudove, tako da ću umjesto Odiseja ići karotida, možda niće udar mene da pokida. I prosto te neke stvari. Opet će biti na moj račun više nego na bilo čiji drugi, jer prosto tad smo svi najbezbedniji, čini mi se. Što se planova tiče, definitivno ću nastupati u Beogradu, u klubu Ben Akiba. Tu možete, zapravo najbolje da ljudi zaprate, ne znam kad će ovo da se emituje, ali ovaj, pa za dve nedelje još uvek nemamo repertoar za februar mesec, ali da, zapratite Ben Akiba Comedy Club i onda ćete naći informacije i o meni i o kolegama koji nastupaju i o nekim zajedničkim večerima koje pravimo, između ostalog recimo i Veče crnog humora. Dobro, jel mogu da završim podcast ili imaš još neku bombu da baciš nešto, ono, znaš, ovaj, takođe kandidujem se za izbore ili nešto tog tipa? Bombe... Pošto kao, kad sam krenuo, javljam, rekao si krećem u muzičku komediju. Da, krećem u muzičku komediju, inače i slikanje ću malo da krenem. Ne, šalim se, ovaj, nemam bombe, bacam za nekih 5 sati kad se nalazim sa društvom, igramo kanter. Nisam jedina matora konjina, ima nas 10. Tako da ovaj, te bombe moram da sačuvam za večeras. Ove, ili u klasičnom maniru crnog humora, bombe bacam kraj podcasta. Kraj podcasta, hvala najlepše. Hvala tebi na razgovoru. Ove, a vama, ako se svidio ovaj razgovor, ovaj podcast se ne sluša kada izađe nova epizoda, nego vam preporučujem uvek da proberete stare epizode koje vas zanimaju, jer teme o kojima pričamo ne zastarevaju, a recimo preporučujem epizodu broj 110 o narodnom copywritingu, odnosno o forama na pijacama koje bacaju ljudi da bi reklamirali svoju robu. Nemam ni jednog drugog stand-up komičara u gostima, bio je Silić, on pričao o veštačkoj inteligenciji i onda to baš ide da preporučim ljudima. Tako da završi ti na pijaci, moj Aleksandre. Pa, bolje nego da ja pričam o inteligenciji, tako da, ovaj, da. Hvala ti najlepše. Ajde sad ispravamo par stvari. Ajde. Bukvalno reći svojim najobičnijim glasom, polako, normalno, Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast.